tebe slušam. Magarac pretiče sa desne strane i posle mu je drugi kriv. Znaš kad ću sljedeći put sedem? Jao, Ružice, jao, to su sve... Jao, Ružice! Joj! Ružo! Pa vidiš da sam pala. Jao. Dođi, pomozi mi. Šta? Pa pomozi mi, čoveče. Daj da se organizujemo s ovim koperima. Vidi. Pomozi mi. Ružice, joj, stalno ti nešto fali. Stalno ti nešto fali. Kome fali? Pa tebi, ko? Meni fali. Tebi nego. A šta tebi fali da te pitam? Što tebi fali pa si onom taksisti mozak isprao sa svojim pričama o bolesti i o smrti, bre? Pa nije mi čudo da smo se sudarili. Jeli? Sad sam ja kriv što on ne zna da vozi, a? Nisi ti kriv. Pravilo, brate, zna se, sa šoferom se ne razgovara. A nemoj, pa što ti ne dade znak onom motoristi što nas iseče da stane? Uleteo u nas sa tvoje strane. Pa pričam. Pa Yamaha! A to šiba! Nije trebalo da mu plati vožnju, eto. Platio si, aj sračunati. Umjesto da stignemo na ručak, pa nećemo stići ni na večeru. Ići ćemo, ne boj se. Vozi tako kasni. Šta? Šta? Šta si rekao? Ma... Otkud znaš? A? Ovo bre... Rekla mi ova žena s blagajnom, ova blagajnica, kaže... Voz kasni. I? Kad će da se pojavi? Pa kad ga vidiš. Ružice! Čekaj bre, lepo mi re. Ukrali im šine kod drogačine. Šine? Šine. Lepo to, lepo, ne cumaj me. Šine? Morat ću malo bandažiram nogu. Daj mi jedan tvoj zavaj. Daj mi, znam da imaš. Daj mi onaj koji zove elastični, onaj. Jao. Daj mi zavaj da zamijem nogu, pa vratit ću ti do prve apoteke. Ajde, odvoj se. Hvala. 50 metara. Zavoja ti treba. Što lupo? Šina, ukradenih šina 50 metara. A kaže, brzo će da ih zameni. Da se ne sekirava. Dobro, im nisu voz ukrali. Jes, voz. Da nije voz avion, pa da ga možeš ukrasti tek tako. Nije. Pravo si. Avione kradu
u vazduhu dok su još mali. Da. U kakvoj zemlji mi živimo? Pa sve go lopov do lopova. Evo, nisu lopovi goli. Nisu? Ne. Nismo goli. Kako si samo uspela da me nagovoriš na sve ovo? Molim? A? Pa sam si predložio da putujem. Mora da sam bio pijan. Da, svejedno. Ijan govori šta trezan misli. Ti si me to učio, sećaš li se? Ja sam te učio. Ti si. Jao. Šta sad misliš? O godišnjici. Naše godišnje. Ne o toj godišnjici. Nego, o kojoj godišnjici? O doktoru Krsmanoviću. Pa gde se sad njega seti? Rekao mi je čovjek. Čuvaj se, Lepomire. Čuvaj se. Možeš da poživiš, ali ne duže od 10 godina. I evo ga, živ si! Danas je tačno 10 godina od tog razgovora. I ja sam baš na taj dan rešio da stavljam glavu u torbu i da krećem na put. Bio je čovek u pravu. Ko? Taj tvoj doktor Kuzmanac. Krsmanović? Znači može da se desi da večeras mandrakne? A? Bilo luču. Rekao je to čovek onako odokativno. Pa nije on vidovita Zorka, nema on kuglu pa da u nju gleda. Odokativno, razumeš? Ali ako se živ vratim, pa ima celo selo da mi se smeje. Da ti se smeje. Da ti se smeje. A kad sam ti ja govorila, ne kupuj spomenik Lepomire. Ne kleši na njemu godinu života, crticu, godinu smrti. Svi će ti se smejati. Pa evo, sad nek ti se smeje. Odraće me seljaci od zemlje. Odoći, nego šta ne doći. Ali dobra je sad. Pa nije to najstrašnije. Pa napisano, može i da se obriše. Znaš ono što kažu, piši, briši. Da brišem godine na spomenik? Pa ti nisi normalan. Da. Što se mene tiče, ja sam već umro. Ali za malo, znaš. A onaj mrtvački sanduk, to ima da vratiš u radnju. To neće moći. Zašto to neće? Provalilo mu se dno, karton. Pa kad spavaš u njemu, umesto u bračnom krevetu, bre, lepo. Napravljeno. Da mrtvac samo propadne, onda ga otkopaju. Koga? Mrtvaca, bre. Malo ovoga, sanduk. Šta priča? Sanduk, stavim mu novo dno i Bog da te vidi. Pa dobro bre, Lepomire. Pa dobro čoveče, jel moraš stalno o tome da misliš? A o čemu da mislim? O čemu? Kupio sam pogrebnu opremu. Da će taj voz. Ostavio sam balon rakije. Vola si po lokalu. Zašio sam novo odelo, dobro cipele. Pa što ih onda ne nosiš? Nego ideš u tim patičatinama, ko neki prosjak možemo prosjak. Čak sam i jelovnik sastavio da te ne bacam u trošak. Ostavio sam ti pare u kovertije, znaš? Da te ne bacam u trošak, preveliki. Da. I đavo me nagovori da sve to potrošim na ovu glupost. Zašto na glupost? A zašto na glupost? Zar nije bolje da trošiš na život nego na smrt? Ej! Nezahvalno. Pa što sam? Ja nisam nezahvalna. Ja samo ne mogu više da slušam te tvoje bolesne priče o bolesti i o smrti. Ti bre, nisi bolestan. Lepomire, ti si zdrav. Ja zdrav? Ja zdrav! Šta ti sebi umišljaš? Da nisi možda pametnija od doktora? Doktor je pogrešio da ti je nešto do sad bi 5 puta pandrknuo. Prevrtljivice! Što sam prevrtljivica?
Pa zato što malo pre pričaš da je doktor bio u pravu, a sad kaže da je pogrešio. Pa ne daš mi da kažem, bio je u pravu, aj, recimo, za prvih 10 godina. A za drugih 10 godina je pogrešio. Koji drugih 10? Oni koje ćeš da proživiš u zdravlju i veselju i to najmanje. To je laž. Da. To je laž. Da. To je gnusna laž. Moji dani su odbrojani. Moji dani su. Šta je bilo? Čekaj da nađe. Pa nema. Gde mi je zdravstvena knjižica? Gde mi je moja zdravstvena? Gde je moja zdravstvena? Kod mene, evo. Zdravstvena knjižica. Evo. Ajde, moram da radim novu kapsičnicu. Šta je bre, lepo? Šta je s tobom, čoveče, diš? Ajde, ti. Ej, bre. Idemo u banju u kojoj smo proveli naš medeni mesec. Idemo malo da se refreširamo, da proslavimo našu srebrnu svadbu. A šta ti radiš? Hajde reci mi šta je. Pa pričaš samo o bolesti, o smrti. Pa o čemu da pričam? Kako o čemu da pričam? Pa se sjećaš šta si ti sve radio, šta si bio u stanju da radiš, da pričaš, samo mene da zasmeješ. I se sjećaš? Daj mi onu rakiju, izašla mi je ahta. Čaša? Kako nema čaša? Šta nisi ponao čašu? Kad si se pakao? Kad sam se pakao? Zaboravila si čašu? Jer mislila si samo kako ćeš da ufrečkaš tu kosu. A ti sad smeta i moja kosa? Ne smeta mi tvoja kosa, ali mi smeta sve drugo sem tvoje kose. Idi mi nađi čašu, izašla mi je ahta. Gdje da ti nađem čašu, jer si vidio da im bufet ne radi? Tamo na blagajni kod one tamo tvoje sa kojom šuruješ. Ajde. Alo, ženo Božja, ti i ja više nemo šta da razgovaramo, ti jasno, nastaviš li da me proganjaš, zažalit ćeš, jasno. Alo, Drakše, jesi joj ti rekao da sam otišao u banju? Jesi ti normalno, tražim? Pitala te. Čovjek, ti nisi normalno. Vidi, sad ćeš lepo da je pozoveš i da joj s mesta kažeš da se vrati kući, jasno. Odmah da se vrati kući. Ako je budem video u banji, zvaću policiju, tužit ću je, bil mesu jedan. Čašica. Na zdravlje. Nema vode. Daj da te zmije. Nisam rekao da ložeš, nego da mi malo To mora baš toliko. Tako je. Kopkalo me kako je unutra. Gde? U sanduku, o čemu razgovaramo. Pozovem onu propalicu Drakčeta, kažem, dođi jedan dan, da ga isprobamo, ne bi da mi bude tesan. Se ja sa njim zezam, naravno. Ja, kako je to ljubavi? A jest. I Drakče dođe. Dođi. Jest. I ja legnem u sanduk i sklopim oči, prekrastim
ruke, a on stavi pokrov i pritegne rez. Kad sam čuo ono škljoc, prođe me jeza od glave do pete. Uvati me panika. Gura, ali hoćeš bitanga, sela na sanduk i dovati na flašu. Sećaš li se, veli on me, kad si me zajebo za onih 50 evra? Kojih 50 evra? Gušim se, ali onaj gore ne mrda. Kakav Bog, bogovo ti sunce, drakče. Sedeo je na sanduku čitavih 15-20 minuta, kad je ustao, jedva sam došao do vazduha, a srce hoće da prepukne. On i ja, a đubre se smeje, on i ja više nismo komšije, a ja više u sanduk živ ne ulazim ni mrtav. Dosadno sam, pa naravno, uvijek je dosadno slušati ono od čega se ne može pobeći. Sjećaš li se kad su dolazili oni ljudi iz Niša kod nas da kupe plac? Koji? Oni fini ljudi iz Niša da kupe plac od nas. Sjećaš? Lepi, ali je blizu grob. To je, braćo moja, kažem ja njima, pa groblja su svuda oko nas. I ta vaša zgrada u Nišu podignuta je na kostima nekih Talijana za koje niste ni znali da su postojali. Koji Talijana? A ovi, Konstantina, Rimljan, Pa ne mogu, pa mnogo je to za moju frizuru. Gde ćeš Ružice? Ej, malo prošeta. Kuda? Po pruzi. Nemoj po pruzi, nemoj po pruzi, Ruki. Nemoj sunce po pruzi. Nisam ja te sreće. Alo, to nije seoska džada, to je ibarska magistrala, tu gube glave i ovi koji imaju dozvolu. Okreni tu krntiju dok si još u komadu i vraćaj se kući. Kako da se smirim? Pa kako da se smirim kad mi ti ne daš mira? Kako? Slike. Pazi šta radiš, ludačo jedna, pazi šta radiš. Ja ću ti presuditi ako ti pre toga ne presudi neki kamion. Ludačo! Počela je kiša. Ružice, pakuj se. Kako misliš? Pakuj se, idemo kući. Ne idemo? Da, idemo našoj kući. Dosta je bilo, Ružo, idemo našoj kući. Ružice, jesmo li proveli 2 sata u taksiju? Jesmo li posle toga proveli 3 sata u kukuruzu čekajući uviđaj? Jer sad u ovoj buvari od stanice treba da provedemo 5, 6, 7, ko zna koliko sati. I to zašto? Da bi nas voz odvezao u banju, koja odavde daleko 20 km. Pa neću to da tako. Radije ću da dobijem upalo pluća, vraćaj se, idemo našoj kući. Ne, to lepo mi, to ne dolazi uopšte u ovo. Ružice! Nemoj da pričaš bre te priče, pa nisam ja bez razloga sve to prošla, da bi sad uzela kao spakovala se, počeo preko ove stvari, išla kući. Čuješ li ti šta ti ja? Lepo mi je da ja lupim etu! Šef stanice pita, hoćemo li gusku. Gusku? Pazi, ti to. A znaš ti šta je to? Šta? Pa hoće da se iskupe za ovolike propuste, ali što su napravili. I? Šta si ti rekla? Ništa. Pa si rekla da hoćemo? Nisi rekla da hoćemo gusku? Pa naravno da hoću, pa gladan sam. Pa sramota me, čovjek. Ženo, idi brzo, idi dok se čovjek nije predomislio. Pa gladan sam, pa ništa nisam jeo ceo dan. Pa daj, nek mi se bar nešto lepo desi u ovom danu. Pa creva su mi se zavezala. Ružice, požuri! A, ljubavi, evo ti jedan pogled.
ja sam malo preterao, znaš. Sve se ja slažem. Moramo da razgovaramo. Ti si u pravu skroz. Ali, srećice, ja sam bolestan čovjek, znaš. Bolestan sam. Mrš! A šta ti misliš, zašto sam otišao u banju? Šta? Ona krantija ti se pokvario? Pa ja sam ti rekao da taj auto nije za put. Šta da radiš? No ništa, pa shvati to kao opomen. Noći u tom... Gdje si ti sada? U hotelu? Pa noći u tom hotelu, koji sutra vate neki prevoz, pa idi kući. Pa da, zadeni za šofer šajba, 50 €, možda ga neko i uzme. Hoću, pa evo čim se vratim sa večer, pa odmah ti se javlja, pa nego, ajde, laku noć, ajde. Napolju je potom, bre. O, kakav nam ja prišao. Ružice, Žele. a šta ti je to? To, Guska? Ružice! Ti mene zajebaš? Ja tebe, Bože zajeba! Voz neće skoro, nema vode, ali šta nas briga, bre, imamo gusku, sad možemo šta hoćeš. Kako neće? Pa zar nisu rekli da je voz krenuo? Jesu, a znaš šta se desilo? Da mi pričaš od stanice, samo što su krenuli. Pokvarila im se lokomotiva. Šef stanice mi kaže da se zaključamo da nas neko ne opljačka. Dobre da nas opljačka. Koliko? Lopovi, brate. Lopovi? Ja. Ko će da nam kaže da je voz u stanici? Kako ko? Pa čućemo, valjda nismo gluvi. Govori u svoje ime. Gdje je ključ? Znaš šta se desilo? U vratima ono što neće da se okrene. Kako neće? Neću, moraš vidjeti ti. Ajde. Ja. Čekaj. Šta ti? Šta to radiš? Šta to radiš? Nema više te tvoje glupe štosove na meni da sprovodiš. Kako je ronula ova stanica od kad smo zadnji put bili ovdje pre 25 godina. Ružice, i ti si oronula za utazmu. Se sjećaš bre kako je ovdje bilo sve novo i čisto? Ovdje negdje je stajala slika sa panoramom Bleda. Ti se sjećaš? Šta piše? Bled. Pa evo ti ga Bled, evo ga, malo je potamneo. Bled. Pored Bleda je stajala slika babinog kuka. Ne spominji kuk moj. Kako ga spomeneš, evo odmah me žine. Evo istog momenta me žine. Evo ovdje ovako je visela slika baš čaršije. A pored baš čaršije slika Zagreba. Šta se desilo sa Zagrebom? Šta se desilo? Otišao je u 3 lepe. Ovdje negdje je visila slika, kako se zove ono baš? Šar planina za šar planince. Ružice, ovo je njihova stanica i oni po njoj mogu da kače i vešaju šta god njima padne na pamet. Sjećaš ti da ovdje stajala slika Crnog vrha? Evo, postoje samo X. Uopšte ne razumem. Odmeli Kopaonik, a ostavili Bled. Misterij. Čuti. Čuješ? Ja ništa. Čuješ ovo? Ne čujem. Šta treba čujem? Ne, moraš malo. Čuješ ovo? Ružice, ne čujem. Čuješ kako pada
A najavili su sunčano. Kako je romantično bilo, kako smo se ti ja venčavali. Sjećam se Ružice, bio je to užasan dan. Užasan dan. Viš da sad malo, evo ovdje, odrenem, srce mi je zaspalo. Gdje da me, ovdje? Ovdje? Ovdje u ovom čumezu? Hoće. Sa bledom, bez kopovnika. A? Duša mi spava. A gdje ja mučenik da legnem? Gdje ja da legnem? Pa meni je doktor naredio da moram da spavam na tvrdom. A Ružice, pa pomeri se malo. Čekaj. Pomeri se malo. Moram ja negdje do mene. Ružo, idi zatvori vrata, strašno vuče promet. Jesi li zaključao? Sanjao sam da sam umro. Ako nisi umro, onda me slušaj šta te pitam. Jesi li zaključao? Lepo mi je. Može neko da uđe i da nas... Jao, Ružice, ubijaš me. Pa nema da rizikujemo, nema. Zaključano je. Neka. Ružo, rekao sam ti negdje strašno vuče. Lepomire, reci mi, sećaš li se jesi li zaključao? Ne sjećam se. Lepomire, ako je prvobitno bilo zaključano, onda si ti bre sad otključao. Idi vidi, molim te, zaključano ili otključano, može neko da uđe i da nas... Jaoj, ubijaš me, Ružice. Mora malo čovjek da razmišlja. Dva puta sam zaključao i kvaku sam iščupao. Jesi sad zadovoljan, a? Nekakva je. Jesi zadovoljan. Ko diše, Ružice? Diše preko Ja ništa ne čujem. Probudi se, može da nas... Šta? Pa svi ljudi dišu, Ružice. Šta? Ne čuješ? Šta? Ko diše? Mislim, hladno. Ko diše? Ko diše? Ružice, ako je nešto i bilo, to je već otišlo. Ali kako znam, nema nikoga. Dođi nešto ti kažem, dođi nešto ti kažem. Dođi, since moj, dođi, idi sa košepa stanice i kaži mu da nas neko uznemirava! Zašto ja, bre, zašto? Pa zato što neko mora da ostane ovdje, da čuva stvari, Ružica. Ajde, ma ja sam mnogo pouzdaniji. Joj.
Šta je bilo? Mogu da odključim. Vidi, Ružice, otkad znam za tebe, večito okrećeš ključ u pogrešnu stranu, kao da si odrasla u pećini. Pa ja sam U pećini! Dođi ovamo! Dođi ovamo! Dođi! Alo, Drakče, vidi. Čekaj, pusti, slušaj ti mene, slušaj. Vidi, ona je u nekom hotelu. Ne znam i ne zanima me. Samo mi je skini s vrata, čoveče, skini mi je s vrata, ej! Šta je smešno, Ružica? Šta je smešno? Znaš ti ko je to bio? Ko je to bio? Šef stanica. Šta je hteo šef stanice? Pa, hteo je da proveri da li smo se zaključali. Brine za našu sigurnost, a? Čovjek je oprezan. E pa, znaš šta, bolje bi bilo da je uzeo malo kreča, pa da omala u jazbinu, znaš. A zašto se on Rule tako zabrinuo za nas, a? Zašto? Jesi malo ljubomoran, a? Zašto se tako Nije zabrinuo? zbog toga, bre, nego je, kaže mi, sada imao skoro 2 mrtva putnika u čekaonici. Zato nas i primio ovde kod sebe u kancelariju. Kaže, ne bi volao da mu se to ponovi. Ona rakija da se malo privede. Bože. Da. Šta se to desilo s ovim narodom? Sve se pretvorilo u neki kupleraj, Bože na prosto. Ne, da je bar kupleraj. A rakija pomaže, a? Pomaže. I auto ti prošlo, ja? Pa nešto da mi prođe, znaš. Vidim kako si se uplašio. Ja? Ništa se uplašio. Ne, čekaj. Ne, da li ste go? Koliko si se uplašio? Ja Ajmo mi skali od jedan do Ja sam se, kao što ti je dobro poznato, Da? samo jednom u životu ozbiljno uplašio. Sad. Ne, sad, nego sad. Ne sad, nego kad smo išli da obiđemo tvoju tetku u Trstenik. Pa šta lopaš, bre, pa ti uopšte ne možeš stići. Pa znaš ti kad je to bilo? Kakve to veze ima kad je bilo? Bilo je kad je bilo! Ali samo sam se tada ozbiljno uplašio. Vas dve u priču, a ja šta ću? Sam uzmem one štapove pa na morav. Ej, nekad si voleo da pecaš. Ružice, pričam ti zato što sam prestao. Pa i ja ti kažem, baš zato što si prestao sa toliko toga. Vas dve u priču, a ja štapove pa na morav. Odem tamo, pogledam, onako kao neki lepi vrbaci i virovi ispod vrbaka. I pomislim, pa tu sigurno ima riba. Šta? Ruž! Nemoj to više da radiš! Nemoj! Nemoj više te tvoje glupe što sve da nadam primenjuješ. Da ti jasno? Nemoj! Eto sad ne znam gde sam stao. Ja, znam ja. Ima ribe, nema ribe. Zabaci mudicu! Trgne malo ljute i sednem na travicu. Lep dan, sunce upeklo,
A meni se prispava. I kad odjednom trgne me zvuk čegrtajke. Pogledam šta poveniš. Pogledam prema drugoj obali. I imam šta da vidim. Predivnu devu. Pa mi, zato si se ti onoliko zadržao. Da se brinu. Ružice, ne podjedavaj, ovo je ozbiljno. Ja vidim pravo. Dođi, Vašek, dođi, lepo, dođi tako sam usan. Mene neka čudna sila obuze. I ja počnem da se skidam. I zagazim u plićak. Tako go! Gol sad, kao od majke rođen. Idem i upadnem u najveću dubinu. I onaj mir počne da me baca, a ona sve vreme viče. Dođi, tako sam usamljena. Ružice. I odjednom, devojka se pretvori u srnu. Srnu? Da, samo mi se nacerilo. I pobeže u šumu. Da! Ovoga mi časno krsta. Ja ovako, počeo da ih obuče na dno i počeo da me baca. Ja dalje ne znam uopšte šta je sa mnom bilo. Osvestio sam se tek na obali. Da li je to bio samo san ili ne, ja ne znam. Ali od tada ja više rekama ne prilazim. A ženama koje ti se nude? Koje se ja? Šta lupaš, kaži mi, šta lupaš? Kaži mi, molim te, šta lupaš? Jebi ti da pomenu. Kako se praviš zuba? I mene nekad prevari. Ja. A ti, Ružo, jesi li ti mene možda nekad, a? Pa sad. Šta bre, pa sad? Samo jedno. Kad, Ružice? Na našem venčanju. Na venčanju! A? Matičar. Matičar! Stalno sam sumnjao na njega! I tome, da li vi, Ružice, pristajete da se udate za ovdje prisutnog Lepomira? Rekla sam da, a moje srce je pištalo ne! Ma idi bre, da me sad ovdje preseče, dođu. Nisam htjela da te udam za seljak! Aha, znači ja sam seljak. Seljačin! Ti mora da si bečka dama. Nisam ja bečka dama i ja sam seljanka. Baš zato sam i htjela varošanina. A bilo ih je prilika, sam Bog zna koliko. Pa zna Bog, zna. Crveni zbog tebe, stidi se kad se svega seti šta si radila. Bilo ih je kao pleve. Tipično malograđansko poređenje. A ja izabrala tebe. Pa
šta ćeš, Ružice, bio sam visok, lep, plav, snažan, mlad. Glupak. I selo u selu. Šta ti fali? Šta mi fali? Da. Šta mi fali? Ma fali mi sve. Jednoj normalnoj ženi fali. Ne ti lepo mi rekao. Kad smo ti i ja zadnji put bili čovek i žena? Kad? Bog s tobom, Ružice, nego šta smo nego čovjek i Pa žena? ne, da vidim šta smo. A tu smo, znači. Misliš da se ta sirotinjska zabava češće upražnjava u gradu, nego na selu? Ne, samo kažem. Ostavi tu rakiju, Ružice. Ako ništa drugo, mogu da se napijem. Ružice, ostavi rakiju, ti ne piješ. Evo sad sam počela. 3, 4 sati. Da me ubiješ, bre. Ruž, sunce moje. Sjedi, ne govoriš se. Sjedi. Vidi, Zlato. Ja sam mislio da smo mi tu stvar prevazišli. Bog je to dao ljudima da se razmnožavaju, a ne da se svako malo Tako mi treba. Znaš li, sjećaš se da sam bio bolestan? Ne sjećam se. Ne sjećaš se! Ne znaš da ti je muž bio bolestan! A? Sram te bio, ne znaš da ti je muž bio. Bolest me i vratila Bogu. Bog? Da. I sad ti još postao i vernik. Jesam? Ti? Da, znam da mi ne A veruješ. kad ti zadnji put išao u crkvu? Kad? Kad? Pa krstiš se samo kad treba da potegneš iz ove plaće. To što ne idem u crkvu ne znači da ne verujem. Ja. A u šta si verovao kad si išao kod one udovice? Opa. O čemu I ti jeste li se samo molili u mraku? To bila neka ponoćna liturgija. Joj, jesi li se pričestio na kraju? Da li si znao? Jesi li me zbog nje poveo na proslavu naše srebrne svadbe? 2 meseca radije! Šta pričaš, kako to vezi? Gde je pismo? Šta još kriješ od mene osim mobilnog telefona? Pismo? Pismo, gde je? Ovo je pismo, Ružice! Kriješ i gde je pismo? Ono! Zbog kog si cele prošle nedelje ključ od poštanskog sandučeta nosio oko vrata! Ružice! Radi što će da kažeš. Nemoj da me lažeš. Otkud ti znaš pismo? Drakče, tvoj prijatelj, tvoj komšija. Nije on moj nikakav prijatelj, on je jedna pitranga i baraba. Gde je pismo? Pojeo sam te, Ružice! Pojeo sam. Nisam teo da čitaš sve te masne gnusove. Ma kakve masne glusobe. Ma svaka reč, ma kakva reč, svaki zarez u tom pismu, to je sve jedna gomila nepismenih gljoki. Ma ne interesuju mene gramatičke greške. Mene interesuju gore činjenice. Jesi li išao kod te žene? Kod te Jesam.
Išao sam, priznajem, i tu sam pogrešio. Zvala me da je pogledam kako je. Od pokojnog muža je ostao neki raspadnuti stojadin. Zvala tebe koji ne znaš ni gumicu na česmi da dodaš. Dragiče me 3 dana molio da odem da ga pogledam. Otišao sam samo da je ga produvam. Da sam video šta mu sve fali, pa sam se zainteresovao i rešio da ga osposobim. Reci ti meni, jesi ti tu uslugu naplatio? Učice da te podsjetim, ja, ako se zaboravio, ja nemam firmu, ja nemam ono kao se zove fiskalnu kasu, ja nemam fiskalni račun, ja ne mogu da naplaćujem, kako da naplatim. Ja sve što radim, ja radim iz entuzijazma. Ti radiš iz koga? Nego, pa meni je čovjek najbitniji, Ružica. Ma ne muti mi mozak, vraćaj se na temu. Pa, jedan dan odem, ona me, Drakče mi je rekao da mu je na rođak. Dobro, i? A jedan dan odem da joj stavim svećice. Sveći, drži malo. I ona me pozove u kući da nešto vidi. Dobro, drži malo i? Kad smo ušli u dnevnu sobu, samo je skinula haljinu i pokazala. Šta? Donji veš crni. Ja se odmah presrećam. Pomislim, Bože, pa ovoj ženi je opet neko Je li ona prva počela? Ona, nego šta? Ja! Pa ti znaš kakav sam ja. Kad sam opet rekao, sram te bilo, stidi se, kako te nije sramota. Dolaziš mi u kuću, znaš mi ženu. Što su to odmah rekao. Evo, kada me proganja kao zmija šapa. Nisam teo da ti sve to pričam, te budalaštine, nisam teo da ti pričam, da se ne sekiraš. Duži, dobro čoveče. Oj, hvala ti. Izvini, hvala ti što me tako gledaš u oči. Lažeš! To pismo je osveta. Ti znao da će ona da me pije. Pa Drače je rekao da si ti jedna glupača i da ćeš joj sve poverovati. Pa ne vredi, ne mogu posada. Ja. Znala sam ja i bez Drakčeta gde ti je. Kako si znala? Pratila sam te. Pratila si me, sram te bilo, stidi se! Kako te nije sramota, time se sve ti služiš. Nek ide, nek se istutni. Možda ću i ja od toga imati neke koristi. Makar kao pokojni Jota Burić. Ko ti je taj Jota Burić? Ko je taj? Burić, abadžija, nemoj da se praviš lud. Kad je čuo da ga žena vara, htio je prvo da je ubije od batina. Ali kad je čuo da ga vara sa najbogatijim čovekom u selu, Božom Bumbarom, uzeo je sekirče i navatao ih na delu. Ma, suzdrži se komentara. Švaler pod krevet. Ajde, Švaler, glumi. Ajde, posto. Švaler pod krevet. Ja nisam švaler. A Jota pod nos tutne menicu. Boža? Ko traži Božu? Boža? Druga kuća s leve strane. Ti ne sinhronizuješ. Boža? Ja sam. Zdravo, Bože. Potpiši ovo, Božidare. Potpiši, pa smo ti i ja kvit. Čekaj samo da vidim ova mala slova. Aha. Čekaj. Aha. Čekaj da vidim. Ne! Ja to neću da potpišem. Neću! Ne! Pa potpisao Ja ne bi nikad potpisao. Nikad. Vidiš, Valerčine, na kraju potpišate. Odrao ga je do gole kože. Pametni Jota Burić. Pa
nisam švalerisao. Ja imam od tvojeg švalerisa. Šta? Gomilu besmislenih laži, priča o bolesti, smrti. A vidi ga! Moglo bi konju rep da iščupaš. Našao si tu nesrećnu udovicu za koju nema bre pas zašta da ujede. Čuo si je da vozi ko. A meni nisi dao ni na naš traktor da se pokuši. Onako da sebe se suče. Uči. Ej, kad ti počeš da preteruješ. Uči. Kad to je... Šta, ako se ne možda uči, šta je tu loš? Žena je pokazala izvesno interesovanje. A evo, ti i tebe ću da učim. Samo ako hoćeš. A šta to da ne neće? Da on mi ljubav. Da prosto. Da on pravi bračni slađa, ali 25 godina unazad. To da vidim. U redu. No? U redu. U redu u značenju reči u redu. Ružo, zna li se bar gde ćeš? Vraćam se svojiš. Znači opet, iz sela u selo. A jesi li me ti nekad negdje odveo? Si li nekad nešto upriličio? Si nekad nešto kupio, odveo me nekad? Kad? Kad? Bože, pa evo sam. Jesam li ti dao pare da ugradiš zub? Što na kolenu si se kleo da taj zub više nikad nećeš pomenuti. Prva vlješta kojih se dokopa. Ima da ga iščupam, pa da ti pošalju u preporučenom pismu, pa ti opet čekaj. Zaključiće mu. Čubre jedno. Gde ćeš? Šta ti? Ajde, sedi, smiri se, molim te. Smiri se. Gde ideš, Ružo? Nemoj da budi molim te, nemoj napolju je kijamet, nemoj, nešto će ti se desiti, ostani ovde, molim te. Ružice. Šta ti je? Kaži mi, molim te, šta ti je? Alo? Jesi ti bre normalan, pa znaš ti ko je doba noć? Šta? Ti si u kamionu. Vozite čovjek u selo. Hoće da ti kupi i stojadina. Bože, pa gde si srela noćasku budalu? Ništa, ajde, teraj, volim.
ludio, pita Polja, mene. Pa šta ti je ludačo jedna, pa ništa nisam uradio. Pa to je istina. Ništa nisi uradio. Pustio si me da tek tako odem. Pa obično se razbesniš kad te zadržava. Šta? Telefon, ne mogu se previš čuti. Gdje? Što da me cimneš? Samo da ga nađem. Sad ću vidjeti. Šta? Što tebe to sad zanima? Šta? Stigla mi je poruka. Odlično, porukica, ajde čitaj ovdje naglas pre svima. Opet me obaveštavaju o nekoj akciji. Mislim, pored lepih srpskih reči kao što je popust, rasprodaja, sniženje, oni koriste strane reči. Baš me živo zanima, kako kažu, na primjer, kad je rasprodaja jaja, a nije valjda akcija jaja. Ja sam prije nešto da tebi nešto da kažem. Ne, ti kaži. Ne, ti kaži. Ti kaži. Kad sam se neki dan pakovala po ovim raspalim kofrima koje neće da zameniš, naišla sam na jedan stari časopis Bazar. Bazar? Kada to živa? Inače, u tom časopisu Bazaru naišla sam na jedan članak koji govori o Srebrenici. Zamisli kakva slučajna. Mislim. I u tom Bazaru govori u članku o Srebrenici stvari, kaže da je Srebrena svadba jedan veoma važan jubilej koji treba provesti sa decom i unucima kojih ima. Pa naravno da je važan, pa kako ne bi bio? Pa zamisli 25 godina s nekim da provede, pa kako ne bi bilo važno? Pa znaš i šta je to događaja, šta se sve desi? Da radimo ti i ja ovde u ovoj čekaonici kod dva panja. Kancelarije misliš? Ajde, da, kancelariji, evo, još jedna istina. Jer ti misliš da bi deca došla na našu srebrnu svadbu? Pa možda bi i došla da smo ih zvali. Pa, neću da me zajebavam, znaš, neću da me ismejaju, neću, ti si građanka, htjela si da ti se što pre dokopaju u grad, evo, dokopali su ga se i sad nemoj više da mi se žališ. A šta da rade na selu? A šta ja radim na selu? Kopaš, piješ i švalerišeš se. Dobro zapažanje. Kopam, mučim se i ćutim, Ružice. I kad samo malo dignem pogled sa motike, odmah me snađe neka nevolja. Zato nisam ti htjela da mi deca budu seljaci. Zlatna deca koje dolaze kući samo kad im nešto treba. Zašto i ti nisi pozvala na naš jubilej? Zato što nam jubilej pada za 2 meseca, bre, lepo. Neki dan sam slušala nekog naučnika na televizoru, pričao je kako prosječan čovjek za 10 minuta slaže jedan. Pa šta, kako to veze ima? Nema, nikad. To je s tobom. Ti za 10 minuta slažeš 18. Fenomen. Ja sam fenomen. Znači ja sam sad za tebe fenomen. Fenomen? Češ me vređaš? Ako ti je tako lakše, vređaj me. Vređaj, Ružice! Navali! Ja sam sad još i fenomen, a? Fenomen! Kako si zvao? Ti dobro znaš da ja nikoga ne zovem. A zašto se ne odvajaš
više od mobilnog telefona nikad. Zato što hoću da mi bude pri ruci, ako mi se nešto desi u ovoj bestragiji, da mogu da zovem hitnu pomoć. Evo, što da daj mi telefon, ja sam mlađa od spremnija i na kraju treba mnogo da radi. Ajde, da ću se naći. Ajde, daj, ajde. Ajde, tu, gde je Zeka pije vodu. Ajde. Čekaj. Da sam ga zanturio, čekaj. Ajde, daj. Evo ti, najedi se. Smanjio glas. Slučaj. Ružice, to je sve Drakčetovo maslo, ženo. To je sve Drakčetovo maslo. Ej, on mi je namestio tu udovicu. Čemu ti uopšte pričaš? Ma, opet me pitao da mu ona prodam onu livadu pored reke. Rekao sam kao i uvek, ne može. Onda je on rekao da ću zbog toga da zažalim. Pa ti na reku više ne ideš. Ja dedovinu ne prodajem. Nemoj da lažeš, prodao si šumu Vodenicu. Vodenicu sam možda prodao, ali zemlju ne dam. Zemlju ne dam. Razumeš ti, on je to namestio tu ženu. Te razumeš, on mi je rekao da mu je ona rođaka, a ja sam se tek posle saznao, da su se oni nekoliko puta već spanđavali. To je sve. To pismo je Gledam gde su kamere. Ružice. Nisam u nekom od onih reality programa ili Farmi u Velikom bratu. Mi smo parovi. Ružice, vidiš, da je ovo sve neka strašna nameštaljka, ženo. Ovo je strašna nameštaljka. Kako je sve ovo moguće? Voza nema, ljudi nema, kvake im otpadaju, vode nema, već se ne radi, nigde nikog, ženo, nema! Ovo mora da je skrivena kamera, skrivena kamera. I šta ti radiš? Brukaš ovde! Sad će cela Srbija da me gleda i da mi se smeje! Da lupaš, bre, nema ovde nikakve kamere. Znaš li ti, Ružice, da jedan normalan čovek više ne može da izađe iz kuće, a da se ne nađe u nekoj ludari? Da. I znaš šta sam juče video kad sam otišao u prodavnicu da kupim maramice za put? Šta? Video sam jedan plakat. Kakav plakat? Sledi svoje instinkte. To je plakat za neko piće. Pa naravno da je reklama za piće, ali šta nam govori ta reklama? Kada treba da sledimo sopstveno. Ma govori, budi životinja, a ja neću da budem životinja. Ja nisam životinja! Da urlaš i da vređaš životinje. Životinje ne nalaze zlo i zadovoljstva i strasti. Bolje su nego ljudi. Ružice, ćeš da odeš da vidiš je li prestala kiša pa da idemo našu kući. Bolje da ti i ja vidimo šta ćemo i kako ćemo od sada nadalje. Pa to možemo i kod naše Ne kuće. može. Kod naše kuće ti mene ne vidiš. Kod naše kuće ti mene ne čuješ. Kod naše kuće ja sam za tebe vazduh kroz koji ti prolaziš. Dobro. Evo. Slušaj. Pa i bolje ti, znaš. U mom selu, dok sam bila mlada, bila je jedna ruža. Ruža? Kao ti? Eto tako, kao ja. Ruža je bila udata za poštara iz Palanke. Čuvala ga je kao malo vode na glavu. Kako se zove? Tako mi da zvao se Milonka. Za malo.
sudbina. I Prava žena. tako 25 godina dok je nije preselo. Veselo je. Jedne večeri spakuje dečicu sutra za školu, sredi im tako te cipelice, skine blatom, ovdje kaljenice, pantalonice. Ružo, jel možeš da preskočiš detalje? Preskačem detalje, uđe u spavaću sobu kod muža, stavi mu jastuk na glavu i opao. Čime? Kako čini? Pa čini se na selu obično opao. Sekira. To je jedini razlog zbog koga mrzim što sam se. Je li mrtav? Ove godine. Kad je milicija došla, rekla nam, alo bre, alo tiho, špaš, vidite da mi spava. Sutra ima naporan dan. Ružo, a zašto ti meni pričaš te vijezi? Zato što sam htjela da uradim isto što i on. Neki glas mi govorio, nemoj Ružo, nemoj, ne vredi on toliko da ti zbog njega robijaš. A dobro ti je govorio, stvarno ne vredi. Ej, eto tako. Odlučila sam da ti dam još jednu šansu, pa ko zna, možda mi doživimo i zlatnu stavu. Ja da doživim, ajde ne budi smeta. Udovitu ću da ti zaboravim. Ama ženo Božija, zašto si tako uporna? Nemaš šta da mi zaboraviš. Ako hoćeš da nastavimo od sad nadalje, od početka ili nadal, moraš da mi obećaš da više nikad nećeš pričati o svom zdravstvenom stanju. Nikad. Reči kao što su smrt, sahrana, 4 dana daća, krst, belo, žito! Te reči su ti zabranjene. Znala o čemu da pričam? Sama ću da odlučim kad ću da te teram kod lekara, a kad jednog dana umreš, ja ću da te to obavestim. Ako ne budeš tu, Odmah. Od sad se nećemo razdvajati. Put ti, tu i ja. šališ se Ruž. Ne. Ići ću i kod tvojih. O, i pevat ćeš put. Vala da peva! I razmisli da li ćemo da dalje zajedno ili brate svaki... Pa zajedno, Ružice, zajedno. Ja ću sada da idem da vidim šta je sa vozom. A ti molim, evo ti ga na poverenje. Šta? Šta? Vozi u kup... Ludačo jedna, pa ja nisam u banji, ludačo jedna, šta? Napao te. Kako te napao? Napao te fizički. Nije te napao, verbalno te napao. Pa dobro bre, verbalno nije to nije tako strašno, šta si luda bre? Pa ženo, ja nisam u banji, pa što ti si u vozu? Pa ludačo jedna, ja nisam u banji, jel me čuješ? Ej! Pa je pomene. Ej, Žemilo. Drakče. Drakče. Da. Opet smo doneli vade. Ne, ma joj, zove da pita kako smo se smestili. Stvarno? Sad, do 2:30 ujutru. Već ima to. Da. Ju. Ej, kaže Dragička. Dragička. Gdje je naše poverenje?
Dragička? Voz je u Kobljarima. Ne javljaj se, ne javljaj se, ne javljaj se, ne javljaj se. To je provokacija. Za mene? Pa ne, ja sam, da. Za mene. Dobro? Pa evo mogu da dođem sad. Evo me, sačekajte me. Pa za 2 minuta. Evo me. Hvala. Neka žena. Možda ima neke slike za mene. Ružice, nemoj da se penjemo u taj voz! Molite, nemoj da se penjemo u taj voz! Nemoj, Ružo! Pa nemoj, jao, majko moja, propao sam! Nemoj da ideš tamo, pa sve ću ti objasniti, Ružice! Ja samo tebe volim, Ružo, nemoj me. Boga ti Bog. Ružo, šta je bilo tamo? Gde je tamo? Tamo, šta pričaš, pa u vozu, gde je? Nema nikakvog voza. Kako nema voza, Ružice, da zajebavaš bez takvih. Šta? Kako nema voza, šta pričaš? Nema drugu voz, danica ne radi bar 10 godina. Kako ne radi, Ružice? Kako ne radi? Da me lažeš, šta ti? Kako? Kako? A šef stanice? Kakav šef stanice, više smo sami ti i ja. A i tu Dovicu, nju sam ti ja namestila. Čak ti si sad, ja sam je platila, a Drakče je sve osmislio. A šta ti misliš? 6 meseci si ležao u onom sanduku kao u krevetu. Ti smo mogli da te nateramo da odeš ni do klozeta. Ja sam morala nešto da uradim, da shvatiš da nisi na samrti, da se digneš. Ti si mi namestila ono vaš dan. Miran, žena je profesionalac. Drakče me je 3 meseca vukao za nos! Za tvoj dobro. Za moje dobro! Si ti normalna? Pa znaš li ti da oni imaju moje slike u gaćama? To me najviše interesa. Ajde vidiš, šta si ti radio u gaćama? Pa upao sam u šaht! Moj da lažeš! Pa ti ne možeš da staneš u šaht. Ona me uvatila ovako za ruku i dovela me do šahta i gurnula me u šaht. I onda me je gazila, ovako gazila, nabijala. Pa znaš li ti da je u jednom momentu ona želela moju smrt? Ej! I ti, posle svega, imaš obraza da me gledaš u oči i da mi kažeš da je sve to bilo? Šok terapija, ali za tvoje dobro. Za moje dobro! Jeste koliko vidim. Da je, na nogama si. Jeli? Ali po koju cenu? Ma ne pitam šta košta da košta. Pa ne pitaš kad je sve preko mojih leđa. I? Šta ćemo sad, Ružice? Moje pomire, ti i ja lepo da idemo našoj kući. Kiša. Stani. Čuješ? Ne čujem. Što umreš ovdje? Pa ne čujem! Pa stalo. Lažeš, Ružice!